Male priče. Vrabac i miševi. U zidu stare pekare živela je vesela porodica miševa, krickajući mrvice koje pronađu. Jednog kišnog dana mali Tino začu tup udarac. To je bila ptičica koja je pala na prozor. Bila je povređena i promrzla. "Pomozite!" šapnula je tiho. Tino potrča po sestru Minu. Doneli su joj mrvice hleba i parčiće tkanine. Nežno su joj previli krilo i napravili krevetić od tkanine i lišća. Dani su prolazili dok su je hranili, pevali joj i čuvali je u svom toplom domu. Ptičica, koja se zvala Luna, polako je ozdravljala. "Nikad nisam srela tako dobra stvorenja", rekla je radosno. Kada je ponovo mogla da leti, kružila je iznad pekare u znak zahvalnosti. Svakog dana se vraćala s mrvicama hrane i pričama. Pronašla je prijatelje za ceo život.